Čini mi se da internet izgoreo zbog nas. Opustite se, ljudi, mi smo se samo šalili. Odlučili smo da uradimo ulaganje na jednom vrlo neobičnom vozilu, to je Ferrari Roma. U saradnji sa autoškolom Sušić se ovo sve realizovalo. Prvo smo imali vožnju na poligonu, vožnju u gradu i onda sam radila teorijski deo. Da li sam ja položila? Je ovo greška za padanje? Praktični deo i teorijski vidjet ćete sada. Sada se nalazimo na poligonu. To će biti broj 1 stavka koju ću uraditi, probati da položim. Ja sam mnogo stvari zaboravila i nisam imala pravo da ih ponavljam, tako da pratite šta sledi. Delimo i 3 nagrade za buduće vozače, tako da ostanite do kraja klipa da vidite o čemu se radi. Nema laži, nema prevare, sve po PS-u, evo potpisujem. Jel ne treba štampa na slovo? Izvoli. Hvala. Pre nego što počnemo, moram da kažem da je auto čitavo od aluminijevo, to jest ima aluminijumski krov, što je nama bio malo problem, pa smo onda morali da improvizujemo ovu tablu koju vidite autoškola, to jest obuka vozača, da je na vakumima, tako da tu mi je instruktor Uroš. Znači, prva radnja je da idem do Čunja, idem u rikverc, promenim traku, a onda sledeća radnja je 30 km/h da dostignem brzinu do Čunja koju vidite sada. Prva. Kako se osjećam neobično. Svi gledaju u mene. Okej. Dobro. Rikverc. Menjam traku. Kako vi je neobično? Vi ne shvatate. I skroz moraš nazad u početno polje, do one zadnje linije. Još. To je dobro. Dolazi nam instruktor Uroš. Sljedeći korak je ubrzanje do 30. Dobro. Jesu spremni? Može, jesmo. A šta ako se pređe 30? Jesam pala? 30 je minimum, ali ovo je bilo skroz okej. Dobro. Dobro, ugasio se zbog start stopa. Da. Ništa, sledeća radnja nam je polukružno okretanje u 3 poteza. Sad ćemo da vidimo kako ćeš se snaći s obzirom na dimenzije auta. Dobro, ajde. Ja izlazim, ti nastavljaš sam. Okej. Budem li pala, tako će me prozivati. A gdje sad treba? Jao, čekaj. Jao, to sam pregazila. Svi gledaju ovako, imam tremu još goru. Pregazila sam liniju. Dobro, ovo nam je 4. manevar. A koliko sme? 3. Imamo još jedan negativan bod. Jao. Ali to ništa ne znači. Pazi. Kako mrzim, imam tremu, znači strašno. Iziš u desnu traku. Dobro. I treba da se uparkiraš ovdje. Sada su paralelno parkiranje. Čekaj, još malo ću napred. Sada gledaj što ova radi. Ovo je dosta dobro, sa ove strane smo knap, znači malo nam fali da štrčimo, ali si u okviru tog polja tako da se ova radnja priznaje. Tako je. Sada ideš na drugu garažu koja se nalazi na kraju poligona, znači iz ove treba da izađeš, naravno ne smeš da potkačeš šunjeve dok budeš izlazila, ulaziš u levu traku, ideš nazad do kraja i uparkiravaš se u poslednju ovu garažu, znači pod pravim uglom.
Rickards Mile, ne, Rickards Drive. Okej. I da li sam ocenila dobro? Naravno da jesam, iz prvog pokušaja. Ha! Ma ja sam profi. Dobro je. Odlično, perfektno. Poligon si završila uspešno uz 2 negativna boda. Koliko onda imam ukupno? 15 je dozvoljeno, sa 16 padaš. Vidjet ćemo kako će biti u vožnji, sve zajedno se sabira. Sada radimo kretanje na usponu, treba da kreneš unapred bez gašenja automobila i bez vraćanja u rikvrc. Stani slobodno ovdje na malo veći uspon, to ćemo da vidimo kako ćeš se. Tako je. Super, odlično. Uspon je visok, veliki, ali nije strašno, nismo ništa... Dobro je prošlo. Idemo na startnu poziciju i da počnemo. Počinjem da te navodim, znači vozit ćemo jednu trasu za polaganje. Sada ćeš ići ovdje desno. Dobri smo. Ovdje levo odmah. Sad za levo nismo imali uključen pokazivač pravca. Ne. Dobro, za sad jedan negativan bod u vožnji. Dobro. Sada levo? Tako je. Da li je ovo podrazumevan smjer ili sam trebala? Podrazumevan je, da, ali nije greška iako upališ ovaj pokazivač čak i tamo gdje ne treba. Sad prelazimo na Novi Beograd. Pored nas auto i ne možemo da skrenemo levo. Vjerojatno da detektuje da su obe trake za levom. Imaš sreće što je u dodatnoj opremi senzor mrtvog ugna, inače bi imala dosta negativnih bodova na provjeravanju u stvari mrtvog ugna. Nismo okretali glavu. Dobro. Evo, već nas malo ljudi zaobilaze, ali što da radimo, mi se ponašamo baš da vozim po pravilima. Ovdje je dozvoljeno 40 i imamo ovaj znakovni sistem na tabli koji mi pokazuje. On te malo slagao, moram da priznam. Da? Jer upravo smo prošli znak koji pokazuje 30. On ti verovatno pokazuje po navigaciji, ali ovdje su trenutno neki radovi, zbog radova je smanjena brzina na 30, tačnije ograničenje je smanjeno na 30. Do ove raskrsnice. Od ove raskrsnice možeš da voziš ponovo 40 ili 50, tačnije. Ovdje je 30 i dalje. Prošli smo radove, tako da je sada podrazumevano 50. Ovdje idemo desno. Zeleno. Da. Prestrojavanje. Ide levo? Ne. Nego je bilo bez migavca. Evo, pošto sam toliko skoncentrisana, ne znam da li sve da pričam ili ne, vratila mi se ona tenzija kao s polaganja kad sam imala 18 i kad sam čekala dan nakon punoletstva da otrčim, da položim, tako da se sad svega retroaktivno sećam. Sad dolazimo na deo gde nas je čekao najveći haos. Sad se nadam da će prolaznici biti tolerantni, neće odvlačiti pažnju. Gospodin je rešio da nas iseče. To je položio. Ovo je dozvoljeno. Sve dok ne prekoračuješ brzinu. Da, jel? A meni se ništa neće. Isekla sam. Ovo je malo veća greška. Ali ovaj taj kad se to pošunjao da ja nisam ni mogla ni da ga čujemo ni vidim. Tako je, ne čuje se. Je ovo greška za padanje?
Dobro, auto nam se ugasio. Čini mi se da si sad već malo opuštenija kako prolazi vreme i da si se vratila u taj mod. Jeste, ali... Kad si polagala vožnju. Ne radi nam semafor, kako ćeš sada postupiš? Sad moram da stanem na obavezno stop. Tako je. I stanem totalno. Tako je, bravo. I onda silazim. Tako je, pazi na tramvaje i posle toga idemo levo. Posle šina. Okej. Imaš strelicu koja ti pokazuje. Možeš. Ovde isto imam. Međutim, ovdje nemaš stop, jel' tako? Da li imamo u crnu belu punu liniju? A ja sam trebala da stane na znak stop? Evo, stala si sad, malo kasnije, znači nisi stala na odgovarajućem mjestu, tako da si na kraju ipak ispoštovala znak. I ispoštovala si da, propustila si odnosno sva vozila koje si trebala, tako da ćemo upisati jedan negativan bod za zaustavljanje, znači nisi stala pred zaustavne linije. Šta mi misli da li sam zaslužila ovaj negativni bod s obzirom da inače se retko ko zaustavlja totalno iza bele linije u svakodnevnoj vožnji, ali ajde. To je to nam je cilj. Ajmo da vidimo šta sam uradila. Pa Maja, imala si 10 nekih, da kažem, manjih greškica, ali jedna je bila kobna. Tako da, generalno je vožnja bila dobra, ali postoje neke greške koje, da kažem, se ne praštaju. Pa koliko imam poena? Ili ima tu nekih poena? Ima 10 negativnih bodova, između ostalog jedan negativan bod je bio na poligonu, odnosno nisi odradila dobro ono polukružno okretanje, ali naravno to nije baš ni moguće sa ovakvim autom, odnosno on ne dozvoljava da se u tako malom prostoru okrene. Nisam položila. Što se tiče prestrojavanja, tu je bilo par nekih prestrojavanja bez migavca. Što se tiče skretanja vozila, isto jedno smo skrenuli bez pokazivača pravca. Imali smo odnos prema pešacima, ono što smo, da kažem ovdje kad smo skretali, komentarisali na par semafora gdje je pešacima bilo zeleno, nisi se zaustavila, međutim ti njih nisi tada ugrozila, zato si dobila samo po jedan bod. Dobro. Oni nisu stupili na kolovoz. I imali smo par nekih greškica za postupanje po oznakama na kolovozu, ono gdje se nisi zaustavila ispred zaustavne linije, već malo kasnije. Dodao sam i kao jedan negativan bod za zaštitu životne sredine i ekonomičnu vožnju, jer smo turirali, kako se zove, na semaforu. Nisi se zaustavila na znak stop. Tajkan je bio previše tih, nisi ga primetila. Tih i nevidljiv. Da, i nevidljiv, tako je. Tako da to ne možemo da ti oprostimo i ovdje se zaokružuje, znači NP, kandidat nije položio. Znači nezaustavljanje na saobraćajni znak, obavezno zaustavljanje, saobraćajni znak zabrana prolaza bez zaustavljanja, odnosno ispred oznake na kolovozu neisprekidana zaustavna linija. Tako da... Očekivala sam da mi se malo progleda kroz prste, jel te? Ali pošto se nije progledalo, ja sam pala ovu vožnju. Idemo sad malo da provozam instruktora onako kako ja stvarno vozim. Šta mislite o tome? Malo smo uplašeni pešake. Kuriraj, molim te. Dujem. Po trotoaru. Može posle, ajde. Definitivno nisam navikao da me kandidati ovako voze, a pogotovo ne u Ferrari. Instruktor za primjer sa učenicom. Evo nas, nalazi se trenutno ispred laptopa gdje ću polagati teorijski deo. Praktični deo sam pala, tako da vidimo da li mi je ostalo ili isparilo ono znanje i ono sve što sam učila pre jedno 13-14 godina za svoje polaganje. Ajmo. Radnja koju preduzimate u situaciji prikazane na slici prolaženja vozila pored parkiranog vozila je, ja bih rekla, obilaženje. U situaciji prikazane na slici imate prvenstvo prolaza u odnosu na šinsko vozilo, dužni ste da propustite šinsko vozilo. Mislim da je ovo tačno. Saobraćajni znak prikazan na slici označava smer kojim se vozila moraju kretati.
koristiti vozač, mora koristiti putnik na zadnjem sedištu i mora koristiti putnik na prednjem sedištu. Pojasevi su obavezni, nije dozvoljeno, nikako nije dozvoljeno. Ja ne znam da li je ovo dozvoljeno, recimo da nije. Došli smo do 41. pitanja, poslednjeg pitanja. Naravno da ne samo da presečemo. Da li sigurno želite da završite teorijski ispit? Da. Položila sam teorijski ispit. Imala sam 1, 2, 3, 4, 5, 6 samo grešaka u 41 pitanju, tako da i tekako me dobro služi znanje. Vidjeli ste kako vozim, vidjeli ste da nisam prošla praktični deo, ali sam zato prošla teoriju i tu sam vrlo srećna jer znanje mi nije isparilo od pre 13, malo više godina kada sam polagala. Tako da vidjeli ste reakcije ljudi, bilo je svega i svačega, bilo je nekih nepredviđenih situacija u vožnji. Instruktor je bio super, autoškola Sušić stoji iza nas, a hajde sada da pređemo na jedan lepši deo, a to je giveaway koji startuje upravo sada izlaskom ovog klipa. U pitanju su 3 nagrade. Prva nagrada je 50% popusta na praktičnu obuku, druga nagrada je besplatna teorija i treća nagrada je besplatno lekarsko uverenje i prva pomoć. Sve 3 nagrade važe na sve 3 lokacije autoškole Sušić. To je Banovo Brdo, Kanarevo Brdo i Novi Beograd, odnosno Stari Merkator. Za učestvovanje na giveawayu potrebno je da zapratite Hot Heels kanal, autoškolu Sušić i da u komentaru označite 3 drugara koji su potencijalni novi vozači. Za nedelju dana očekujte izvlačenje na našem Instagram profilu. Želimo svima sreću naravno i naravno se zahvalimo još jednom autoškoli Sušić i specijalna zahvalnost na tome što smo vozili ovaj auto, to je Force Luxury Cars. Tako da, hvala svima, vidimo se za 7 dana. Ćao!